Evo, ja bih voljela možda malo o samom sportskom udruženju NAVA, da nam kažete kako je zamišljeno, kako funkcioniše, koji su neki ciljevi, aktivnosti? Pa, funkcioniše tako što... Pa eto, mi ko smo se organizali... uopšte pa, u tom druženju? Ljubitelji nautičkog sporta i sportova na vodi, ronilačkog sporta, eto sve u cilju lakših nekih ostvarenja naših planova, jer u grupi sve je to nekako lakše. Da, pojedinačno lakše. Nije zgodno, ipak treba uvek neka organizacija. Eto, mi između ostalog planiramo i organizovali smo ovu regatu, našu Valjevsku, tu na Kolubari. Prva Valjevska regata. Da, prva je, nadamo se, ne i posljednja. Sve dok nam brana stoji da, dok je tu, stabilno da, u rovnima. Eto pa, da nije brane i ne bi ni moglo da se organizujemo pod ovakvim uslovima. Sad uz branu, naravno sve je moguće. Imat ćemo potreban nivo vode da se bezbedno spustimo. Prije nego što dođemo na regatu, preskočili ste mi mnogo toga oko udruženja, NAVA. Šta je to čime ćete se baviti u okviru udruženja? Pa eto, koliko je to članova? Desetak, rekli ste. Pa tako, desetak. Tako, desetak vas, otvoreni ste aktivnih... za nove članove, jesmo, za uvek. One jest. Aktivne i one koji su pasivni, ljubitelji, ili tako? Da. Za sada planiramo jedriličarstvo, ronjenje, ekologiju. To je nešto čime biste se bavili, odnosno edukovali neke polaznike. Tako, tako. Gde? Na Kolubari, na Gracu, na Brani, u Gradac? Na Brani, na Gracu možemo da vršimo obuku ronilaca i naravno na bazen. Jel imate licencirane instruktore? Imamo licencirane instruktore i sve smo mi to relativno skoro i više puta prošli uz baš stručna lica, tako da ni nama sama obuka neće pasti teško. Mi možemo uvesti u taj ronilački sport, a instruktori iz Beograda koji će doći... Dolazit će, tako. Hoće to biti plaćeno, kažem, znate šta, obuka kao obuka, mi ćemo gledati samo koliko da troškove platimo koji su obavezni, a ne da zaradimo... Mislim, sam onaj ko dođe na obuku. Aha, pa da, to mora da plaći. Znači, da mi nećemo naplaćivati da sad od toga nešto zaradimo, već čisto... Ili ima valjevaca koji se zanimaju za ronjenje? Eto, to ima je ih i to baš dosta. I to ronjena... Pričamo ovako o koroni, ali vi pričate o ronjenju sa opremom, je li? Da, ronjenje sa opremom, da. Profesionalno ronjenje. Profesionalno ronjenje. Koliko košta takva jedna oprema? Pa, košta. Od 1.500 evra, pa naviše, s tim što se mi dovijamo još uvek, te uzimamo polovnu opremu i po koje kakvim otpadima za vojnu staru. Kakav standard u Srbiji, tako se i snalazimo, ili tako, ali da se neki lepi trenuci u životu ipak dese, da se ne odričemo baš svega, ili tako. Ivane, ekologija, šta je, u kom smislu, u kom obliku, u kom vidu ćete se baviti ekologijom? Pa planiramo da obiđemo, da kažemo, naše reke i sve to da se... Gradac. Da se bavimo mikroekologijom. Gradac nam je čist još uvek. Ali Obnica i Jablanica su, eto da kažem, ne izvor zaraze, nego dosta se kanalizacija izliva još uvek u te reke, pa onda sama Kolubara i nizvodno Kolubara ima dosta zagađivača, pa eto, mi ćemo pokušati... Mi ste htjeli da ukažete na njih? Pa, između ostalog. I ova regata ima za cilj da dovedemo ljude na samu reku. To je naša reka. Mi veću i lepšu nemamo. Nemamo, da. I onda, eto, zašto se i odreći nje, već doći na nju, biti na nju. Pa eto, evo, to je jedan od načina da se spustimo. Da se družimo sa rekom. Što više mladih i eto, da ih uputimo kroz ovaj naš spust na vodu i kroz vodu i sve to, da ih privučemo reci. A recite mi samo kako i na koji način ćemo moći da vas pronađu novi članovi, evo pa ćemo malo više čuvati. Pa eto, mi imamo i tu neke kontakt telefone, a imamo i stranicu na Facebooku NAVA, Nautičari Valjeva. I eto, tu smo, mi smo non stop tu negde na vodi, tako da lako ćete nas pronaći.
Rekli ste mi, ovo nije situacija ribolov i ovaj čamci. Pa nije. Više, znači, nema nikakve veze. Plovidba, eto, mi u udruženju imamo sekciju za jedriličarstvo. I imamo nekoliko jedriličarskih, takmičarskih plovila. Učestvovali smo. A gde se trenira? Pa eto, mi moramo na Perućac, Zaovine, onda na Savu često idemo. Za jedriličarstvo treba vam i vetar ili ne? Pa treba i vetar, pa sve to uklopiti, to nije baš... Dobro, reka kad teče nizvodno, ona i nosi, čini mi se. Pa dobro, mi jedrimo često uzvodno, pa ako se desi, a uvek je tu neki motor za svaki slučaj. Dobro. Evo regata. Regata u nedelju, je li tako, na Kolubari. Za taj dan, rekao smo, dakle, bit će pušteno nešto više nivo vode iz brane. Da. Pa eto, mi planiramo, znači, okupljanje kod stadiona budućnosti. Planirano je za 14:30, nedelja 4. avgust. Dobro. I sam start u 15 časova. Dakle, da dođu i oni koji žele da posmatraju i oni koji hoće da učestvuju. I oni koji učestvuju i oni koji nemaju plovilo nekom, može se naći neko mesto, sigurno će biti. Kod nekoga na čamcu, da. Tako da, evo, ovom prilikom pozivam sve koji su zainteresovani. A dođu da podrže. Prva je, pa eto, znači... Da, da bude kao Drinska regata. Pa dobro, eto, znači i oni su počeli sa malim brojem čamaca, evo sad ima preko 2000. Dobro, mada ipak Drina je veća reka i duža staza, ovaj je oko 3 kilometra. 3 kilometra. Evo što sam htjela da kažem, zanimljiva su ta plovila kad ih pominjete. Pa jesu. Pa evo, ja bih rekao o plovilima. Dobro. Plovila, znači sve što plovi, može učestvovati na regati. Od dušeka. S obzirom da nije velika dubina, nije velika reka. Prilično je bezbedno, imamo i obezbeđenje. Ali recimo na kamionskim gumama. Smešno, ali lepo bi izgledalo. Pa dušeci, pa dečiji čamci, ozbiljni čamci. Imaćemo tu i kajake i kanue, također iz udruženja. Onda bit će tu jedna posada, profesionalna rafting ekipa koja će se spustiti. Čisto i oni će pokazati šta znaju. A recite mi, hoće to biti jedan spust ili možda evo ta profi ekipa da se vrati više puta za neke? Neće, to je. Planirano je za ovu godinu jedan spust, pa ćemo vidjeti za sljedeći put. Pokazno da se dopadne. Da, revijalno je karakter. A evo interesantno mi je da kažemo, dakle, gledalci dušeke za sunčenje, naduvajte, pa na Kolubaru. Biće to, pretpostavljam, zanimljivo i interesantno. Pa da. Druženje, smijanje, muzika. Da, naravno, sve to imamo neki pratići program. Također, nakon regate svi se družimo od 18 sati na Keju ispred Doma kulture, gdje ćemo imati i prezentaciju tog ronilačkog sporta u bazenu, da kažem, improvizovat ćemo mali terenčić. Biće tu nekad dovoljna dubina, je li tako? Da, da, čisto za probu, eto. Dakle, bit će tu vaša neka odela, pa sad ko dođe, možda da uđe odelo, da roni malo, da proba da vidi. Sve što je potrebno za... Ko se sme i može da zaroni, evo sad, ne zanima, dođem ja i kažete, mogu li? Pa znate šta? Pa ali šta, možda mi ne rade pluća, dobro, možda imam astmu. Pa znate šta, da probate tu, na samom tu, kad budemo to prezentovali, tu ćete smeti. Ali za sve ostale, mora prvolekarski pregled. Pa eto, ako vam lekar... Klaže, nije bitno. Nije bitno, to je... U vodi je bestežinsko. Da, recimo, od 14 godina pa najviše... Ima da se kupi veći kod dela, izvinjam se. Kod deca samo od 14 godina pa najviše, znači, mogu da koriste ronilačku opremu ispod toga... Inače, ali tako li mislite sad? Tako, inače. Mogu, naravno, i mlađi da probaju i sve to, ali... Ne bi smjeli da se smutaju. Znači, ronilačko pravilo je da mlađi od 14 godina ne smiju da zarone, je li tako? Da. Uz dozvolu roditelja, ni tako? Pa, ni tako. To je opet zbog pritiska i zbog svega ostaloga nije dobro, da kažem, po njih. Gde vas dvojice ronite, recimo? Da, to sigurno nije na Kolubari. Pa nije na Kolubari, štetno. Može li da se roni na Berkovoj brani na Gracu? Pa, tamo smo i ove godine održali par treninga. Nama dubina za te treninge nije bilo od presudnog značaja, ali se ispostavilo da je teren dobro. Evo, ovo su snimci sa Grace, ali tako?
Ne, ovo su snimci sa Kolubare. Pre nego što je urađen Kej i to je neka vožnja. Dobro, znači biće malo i bržih čamaca. Neće biti motornih. Neće biti motornih, jel tako? E, dobro, znači biće bezbedno i za mlađe i za starije. Da, da. Aha, ovo me prevarilo da je na Gracu. Dobro. Evo, ostaje mi samo da vam se zahvalim na gostovanju u jutarnjem programu. Nadam se da smo predstavili sportsko udruženje i vaše aktivnosti. Dakle, ekologija, ronjenje, jedriličarstvo, to su neke... Veslanje, kajak. Druženje, kajak, evo, jeste. Dakle... Sve što se tiče vodenih sportova. Da. I vode. Da. To je vezano i za Valjevo, ali se i putuje, pretpostavljam. Putuje, naravno. Imamo dosta ekspedicije. Kog, gde, kad može, kako se organizujete. Dakle, bit će to jedno zanimljivo sportsko udruženje i za naše građane, a i za nas da vas propratimo sa nekim narednim aktivnostima. Naravno. Da kažem, u nedelju još jednom? 14.30, 4. avgust, eto, u što većem broju dođete. Kupaći kostim, Dušek na naduvavanje, ako ništa, guma, kamionska i polako. Čamac. Ko ima čamac, malo njih imamo. Ima dosta čamaca koji su se najavili, tako da... Prijavljivanje i u toku i na taj dan. I taj dan. U suštini samo dođite, nije baš neko prijavljivanje specijalno. Mi ćemo u nedelju sigurno biti i mnogo ranije tu, pa eto, može što kaže kogod. Tako da ih... Da nas nađu i oko doma kulture. Druženje krene na vreme, polako, bit će tu možda i neki roštilj i svašta nešto. Pa, roštilj ćemo nekom drugom priliku. Sljedeće godine. Da, godine. Dobro. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Evo, nadam se da će ovaj prvi spust biti uspešan i svakako ne poslednji. Mi se nadamo. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam.